Здравствуйте, фина госпожа. Реците мене своем доктору, у чему е проблем? Јуче ми био ваш супруг и каже, нема сексуалних односа, па зашто побогу? Pa znate, doktore, ja ujutru krenem na posao i vozi me komšija. I onda me pita, hoćeš da mi platiš za gorivo ili šta? I ja onda moram ono, ili šta? Zakasnim na posao i meni gazda kaže, hoćeš da ti dam otkaz ili šta? I ja onda moram ono, ili šta? Vraćam se s posla i opet me vozi komšija i opet pita, hoćeš da mi platiš gorivo ili šta? I ja onda opet moram ono, ili šta? I kad dođem kući, ja stvarno ne mogu više. Hoćemo li sad to da kažemo vašem mužu, ili šta? Komšinica se danas toliko derela na onog svog sina, da sam ja svoju sobu pospremio. Ljubavi, jel me voliš? Pa Maco, znaš ti mene, naravno. Pa hajde dokaži to. Ali kako, Maco? Pa dobro, evo, uđi u kavez sa lavom i bori se za mene. Jo, Maco, pa si normalna, pa pokido bi me lav za sekundu, ali može nešto drugo. Dobro, dobro, dobro. Hajde, onda mi daj mi šifr za face. Pa Maco, a gde je taj kavez sa lavom? Tata, a da te pitam, odakle sam ja izašao? E, moj sine, pa nije to toliko ni bitno. Pitanje je zašto sam ja tamo uopšte i ulazio. Sunčep, dati, što sam ja nekad bio mlad i lep, jo. Znam, brate, nekad sam bio mlad i lep, sad si samo nekad. Dolazi lik u birtiju sa napunjenom puškom i ljutito pita. Aha! Ko je imao seks sa mojom ženom? Na to će neko iz gomile. Nemaš ti dovoljno metaka! Na pismenom zadatku Perica piše. Najjača životinja. Lav je car svih životinja. On je najjača životinja. Jak je kao konj. Mama, mama, a zašto tata nema kosu? Pa sine, tata puno misli, zato mu je kosa malo opala. Mama, mama, a zašto ti imaš tako puno kose? Da li znate šta se desi sa Čakom Norrisom kada skoči sa trećeg sprata? Završi na petom. Trči Lala gradom sa makazama u ruci, a prijatelj ga pita. Znači, brate, Lalo, znači čoveče, kuda ćeš sa tim, znači, mahazama, brate? Pa pusti me, žurim, javili su mi iz bolnice da mi punice život visi na koncu. Došao Crnogorac kod Lale u berbernicu da se obrije. Pa jel, Darane, odakle si? Ja, čoveče, sa Cetinja. Jel, a ja sam čuo da stamo junačine zdravo mlago briju bez sapuna, jel to tačno? Pa jes, jes, bogom. Stoj čoče, turi da malo sapuna, nijesam ja baš sa Cetinja, no iz okoline. Znači, vi biste da radite za nas? Ja, ako more. Dobro, a znate li engleski? Ja, a što pitaš? Da proverimo, da li znate šta znači hello? Ja, znam. Pa, dobro, šta znači? Ili još bolje, možete li hello upotrebiti u nekoj rečenici? A mogu? Pa hajde. Halo, ko je na telefon? Gradi otac sina zbog lenjosti i nezainteresovanosti. Kakvi ste vi današnji mladi, svi mora da vam se nacrta, da vam se da, da vam se pokaže. A moja generacija kakva je bila, niste ni da nam cipele obrišete. Ma šta kažeš? Ajde čale, reci ko je izmislio struju? Kako ko je? Pa Nikola Tesla normalno. Pa normalno Nikola Tesla, a ne njegov čale. Razgovaraju dva starca o svojim unucima. Moj unuk je skroz pošizao, celu noć sede ispred kompjutera i ono kuca tamo po onoj pisaćoj mašini i nešto priča kompjuteru. Ništa od njega bit neće. Sada ti kažem, moj će da bude doktor ili pilot. Otkud znaš? Kad god uđem u njegovu sobu, svuda okolo špricevi, a on meni kaže, deda, ajde da letimo. Sinče, dati, gde si druže stari? Imaš jednu cigaru, a? Nemam, dati, odviku sam se. Ajde, odviku si se od pušenja. Ma ne, odviku sam se od davanja.